Čuli smo šta kaže gospođa Tahiri nakon ove poslednje runde dijaloga koja je održana u ponedeljak i utorak. Šta kažete vi? Hoće li, kako je se izrazila gospođa Tahiri, revitalizacije mosta na Ibru početi do 15. augusta? Pre svega, dobar dan i pozdrav svim našim gledocima. Zaista smo imali duge i, mislim, najduže do sada razgovore. Nepotrebno je govoriti koliko veoma često ozbiljno mučne. Što se tiče navoda gospođe Tahiri, ona vrlo često svoje viđenje sveta prikazuje javnosti kao stvarnost, iako je ono vrlo često neko izvrnuto ogledalo samo njoj poznato. Ono što je sasvim sigurno je da otvaranje mosta nije moguće sve dok ne bude u potpunosti završena revitalizacija ulice Kralja Petra, odnosno pretvaranje ulice Kralja Petra u pešačku zonu. Dakle, da samo još jednom pojasnim. Dakle, otvaranje mosta ne može biti dok ulica Kralja Petra ne bude u potpunosti pretvorena u pešačku zonu, a što se tiče početka revitalizacije mosta, i tu je ona sebi dala slobodu da, kao da je ona maltene Evropska unija, pošto Evropska unija treba da izvrši tu revitalizaciju mosta, pa kao da je ona Evropska unija dala sebi za pravo da govori o tim datumima i o tim datumima početka revitalizacije mosta i pretvaranja ulice Kralja Petra u pešačku zonu nije još odlučno. Da, ali pretpostavljam da ste na tim sastancima razgovarali o tom nekom sledu koraka koji treba da dovede do toga da na kraju taj most bude u funkciji za građane, ali i za saobraćaj. Za nas je najvažnija bezbednost naših građana u Kosovskoj Mitrovici i to nam je prvi prioritet. Dakle, i zbog toga Kralja Petra ulica treba da bude pešačka zona da bi se jednom za uvek osiguralo da neće moći u kolonama, u masi da uleću iz Južne Mitrovice u Severnu Mitrovicu. Mora da se osigura da punkt KFOR-a bude u blizini tog mosta, da bude neprekidno dežurstvo međunarodne zajednice i za nas, moram da kažem, mnogo važnije od ovog pitanja su neka druga pitanja. Za nas je prvi prioritet, dakle, bezbednost naših građana. Nećemo nikada dozvoliti da se vuku bilo kakvi nagli potezi preko noći i tome slično. Dakle, o svemu što se po tom pitanju bude radilo, znaće se mnogo unapred i, kažem vam, bit će na ovaj način. Dakle, ako se nešto bude radilo, pre svega će Kralja Petra da bude pretvorena u pešačku zonu, a tek onda može da se razgovara o bilo čemu drugom. Da, a druga stvar za nas je, i nikada ne volim da se o toj vrsti stvari razgovara kao prvoj temi. Za nas je prva tema zajednica srpskih opština. To je ono što je nama važno. Da, to je ono što je nama potrebno. Nego me zanima da li vi ovo o čemu razgovarate stavite na papir, jer ovo nije prvi put da nakon što se završi neka runda dijaloga, Beograd i Priština daju potpuno različite tumačenje onoga što je dogovoreno, pa ostaje da tome da li neko više veruje vama ili gospođi Tahiri. Pa, ja bih rekao da gospođa Tahiri takvim ponašanjem oštećuje svoj kredibilitet. Znate, mi smo u 4 ujutru sedeli sa najbližim saradnicima Federike Mogherini. Ona je u 4 ujutru dala reč tim ljudima, ne meni, da neće izlaziti i davati svoje interpretacije, svoje izmišljena viđenja o tome šta bi ona želela da naši razgovori predstavljaju. I opet je to uradila. Mi ste videli da smo se mi ponašali odgovorno, govorili smo o čemu smo razgovarali, kako smo razgovarali i nismo izmišljali nikakve stvari koje nisu deo dogovora. Ona je još jednom pokušala da kratkoročno na par sati profitira u svojoj javnosti, ali verujte, i ovo što ja vama sada kažem, a to je da Kralja Petra ulica mora da bude pretvorena u pešačku zonu i da bez toga nema razgovora o bilo čemu drugom, to će biti preneto i u albanskim medijima i ona ispada smešna i pred svojom javnošću. Dobro, ne bih išao toliko daleko ko ovdje ispada smešan, ali daleko važnije pitanje za srpsku zajednicu na Kosovo je pitanje zajednice srpskih opština. Da li će tu biti nekakvih pomaka i da li uopšte ove vaše dvodnevne razgovore u Briselu možemo gledati u tom pravcu da se ipak nešto pomera ka formiranju zajednice srpskih opština? Naravno. Dakle, za nas je zajednica srpskih opština prvo pitanje. I mi svaki sastanak počinjemo sa time. A Priština, sa druge strane, moram da budem potpuno otvoren. Dakle, Priština koristi
svaki detalj za koji oni navode da je naša obaveza koju mi tek treba da ispunimo, kao što je revitalizacija mosta i pretvaranje Kralja Petra u pešačku zonu, oni to koriste kao izgovor za to što je to upravljački tim zajednice srpskih opština i statut zajednice srpskih opština još nisu na mestu. Mi naporno radimo na tome da im svaki argument, svaki izgovor za to što ništa ne rade po najvažnijem pitanju razgovora o normalizaciji između Beograda i Prištine, da im te argumente izbijemo iz ruku. Ma kako to na momente nama bilo teško i neprijatno kao tema. Da, ali da li ste možda razgovarali o tome da se održi sastanak na premijerskom nivou? Jer očigledno da je potrebno da sednu i dva premijera da bi se neke stvari pokrenule sa mrtve tačke? Mi razgovaramo i vlada Srbije, dakle i Evropska unija, ali i vlada Srbije ima neformalne kontakte sa različitim predstavnicima. Ja imam neformalne kontakte sa različitim predstavnicima političkog spektra kosovskih Albanaca. Uvek je dobro da se trudimo da svoj uticaj širimo na svaki način na koji je moguć, a rekao bih da i naš predsednik vlade u prethodnom periodu pokazao da je spreman da se založi za srpske interese kada je potrebno nešto da se uradi, što je hrabro da uradi kada je reč o napretku u toj normalizaciji odnosa, ali i tekako čvrsto i da kaže ne. Tako da u ovoj fazi tih razgovora, dakle na najvišem nivou, u poslednje vreme nema, ali to ne znači da mi nismo spremni za njih u svakom mogućem trenutku kada se i na drugoj strani i kod međunarodne zajednice stvore uslovi za to. Da li pratite ovu dešavanje u Prištini? Odnosno, da li Beograd zanima demarkacija granice Kosova i Crne Gore? Mi pratimo sve aspekte političkog života u našoj južnoj pokrajini. Ne zaboravite da smo mi tamo ipak od oslobođenja 1912. pa sve do pre nešto više od jedne decenije ipak imali prilično punu kontrolu i znamo šta se dešava i u čisto albanskim sredinama. Dobro, ali u ovom trenutku realnost je malo drugačija. Ono što hoću da vam kažem je da za Srbiju ne može lažna država ili teritorija koja nije država da određuje državnu granicu Srbije sa drugom zemljom. I za nas to u formalnom pravnom smislu što oni razgovaraju ili odlučuju ne proizvodi nikakve posledice. Još jedna izjava gospođe Tahiri prethodnih dana je izazvala dosta polemike, to je da se od Srbije očekuje da promeni ustav i da izbaci preambulu. Ja sam na to odgovorio da smatram da pokrajina treba da promeni svoj ustav i unese institucionalnu vezu sa Srbijom u svoj ustav, zbog toga što očekivati od Srbije da izmeni nešto što je uverenje preko 90% građana Srbije, nešto što je zasnovano na istorijskim, političkim i moralnim argumentima, se nikada neće desiti. Hvala mnogo što ste bili gost B92.